Ovo je živa emisija. Prvo da nam se zahvalimo. Doktor Milenko Savić, dobar dan i dobro nam došli pravo iz sale. Izvinite ako ste čekali. Da vam kažem, videli ste kako mi ovdje pričamo sa našim gostima. Mi smo našim gledaocima rekli da svaki put za njih tražimo neka rešenja ili nalazimo neka saznanja koje bi da podelimo sa njima. Sa prethodnim gostom smo pričali o akutnom problemu vazduha i tome što jeste kod nas. I da kažemo, za nešto imamo rešenje, za nešto nemamo, nešto će biti na dugom štapu, pa možda ne može sad. A kada smo vas upoznali, ili bar ja, kroz neke svoje prijatelje i priče, shvatio sam da u stvari ovde kod nas se rešavaju neke stvari za koje mislimo da mogu samo tamo negde, da tamo postoje stručnjaci, da 80% nas, što kaže Aleksandra, ima problema sa kičmom. Ponekad dođemo u to stanje da nas to toliko uplaši da nemamo izlaz ili ne znamo gde ćemo sa tim. Najrađe bi da to nekako prestane bol pa da opet postanemo nesvesni, a onda shvatamo i kad smo napisali kod nas u grupi da postoji cijelo uredništvo, dolazi nam doktor Milenko Savić i kaže, stvarno, dobrodošli. Hvala, hvala, bolje vas našao. Odlična je tema, odnosno moto, da se, ali kažemo, predrasuda prvo razbije i da se ljudi kao prvo informišu šta može i šta ne može, takva je hirurgija, i da se ono što može rešava. 80% nas ima problem sa stubom. Da, kaže da je bar 80% ljudi nekada u životu ima bol u leđima. Međutim, 50% njih zahteva neku vrstu lečenja. I to lečenje, znate, svako od nas dođe u nekom trenutku, pokažu, to su ti godine. I kolega i ja bili u toj situaciji, nešto te zaboli, nešto kvrcne i onda odeš, kažu, potrebno je vežbanje. To vežbanje je toliko dosadno. Te vežbe za kičmu su, čini se, najupornije, najsporovoznije za njih, ti te posjećaju na fiskulturu, na osnovnu školu. I to svako radi dok je akutno, do tog trenutka, i onda opet nastavlja sa svojim načinom života. S druge strane, kažu da su, ili su bar bile, to je verovatno predrasuda, operacije kičme, 3 meseca dugo traju, ležeš u koritu, teško se oporavljaš, mogućnost dekubita, otvaranje 1.000.000 problema. Kičma je tabu tema. Jeste, evo, dolazimo ovo što sam ja rekao, da treba te predrasude možda probati da se razbiju, odnosno da se objasni. Tačno je da je, to smo konstatovali, problem sa leđima vrlo rasprostranjen, da je to problem većine ljudi i da je modalitet lečenja u širokom dijapazonu. Prvo je to vežbanje, taj neki takav početak, iako je dosadno, i nekada, ajde da se ne ljute i fizijatri, odnosno da pomenemo da nekada i vežbanje, iako je dosadno, odnosno i pored dosade, pomaže. Međutim, tu postoji granica. Ako ne pomaže to konzervativno lečenje, dakle vežbanje, sljedeći korak je intenzivnije, odnosno agresivnija terapija u koju spada hirurško lečenje. Hirurško lečenje opet ima jedan svoj raspon koji je od minimalno invazivnih intervencija, kao što su blokade, male intervencije, i prava hirurgija. Taj tabu koji se pominje je zaista tabu. Zato što je dugo je... Ja se pitam. Ja se pitam zašto je to, i ja pokušavam i kroz, kažem ovako, razgovore i sa pacijentima da pokušam da taj tabu razbijem ili da se objasni. Iz nekog razloga se misli da svaka intervencija na kičmi je neminovno donosi oštećenje neurološko, nemogućnost normalnog života, čak i da će ti takvi pacijenti, su ljudi su nepokretni. Stvar je suprotna, odnosno potpuno drugačija. Mi pacijente koji imaju tegobe, koji ne mogu da rade, koji piju lekove, koji ne mogu da se normalno da žive, vraćamo u normalan život. Mogu svakodnevnim jezikom nešto, samo gledaocima da preporučim na što treba da obrate pažnju. Kad smo vi i ja pričali, to je ono što me zainteresovalo, je da ovakvim intervencijama
možemo da popravimo kvalitet života nekome ko potpuno nije mogao da svakodnevno obavlja funkcionalno sve ono što želi. Da bukvalno imamo tu goste, posjećamo da pričamo sa njima. Upravo pacijenta koji je za jedan vikend od čovjeka koji nije mogao da hoda, prohodao. Sa druge strane, moram da kažem ono što sam pročitao i to mi je jako bitno kad pričamo o tim operacijama. Lokalnom anestezijom uklanjamo problematiku za koju smo mislili da je najteže vrste hirurgije ili ono što nas plaši, što je rekla Aleksandra, 3 dana, 5 dana, mjesec dana u postelji. 3 mjeseca. I ono treće, od čega se ja najviše plašim, još uvijek nemam probleme te koje bi mogao da imam, a to je taj bol. Bol koji može da nam donese ta kičma koja nekako se dovede u to stanje da ne bude funkcionalna je ono što nas plaši. Oštar i nekako nas stavlja u poziciju nepokretnosti, a kažu terapijom. Evo, slobodno, jer to preporučujemo u Atlas. U Atlas bolnici to se sve rešava. Tako je, znači vraćamo se ponovo na tu paletu operacija i šta je spinalna hirurgija. Znači, ne rešava se samo pitanje života, nekada imamo i takve situacije. Mnogo je očigledni napredak i rezultat te hirurgije u tome da pacijenti se vraćaju normalnom životu. Dakle, popravlja se kvalitet života. Od jednostavnije intervencije, kakva je vertebroplastika, pacijenti koji imaju nepodnošljiv bol. Za nekoga ko nas gleda nije vertebroplastika, to znači... Da, kod starijih gospođa, prelom... Ja ću to lakše da prihvatim, slobodno. Prelom kičme, prelom pršljena zbog osteoporoze. Javlja se veoma oštar bol u leđima, toliko jak da pacijentkinje ne mogu da hodaju, moraju da leže i pored bolova, i pored lekova trpe bolove. Takva intervencija vertebroplastika se radi u lokalnoj anesteziji. A eto sad, stvarno može. 7 minuta treba da se stvrdne taj cement i posle 7 minuta pacijentkinje mogu da ustanu i da hodaju bez pomagala, bez bolova. Dakle, to je najspektakularniji primjer koliko ta napredak medicine, odnosno tehnologije, materijala, pomaže. Moram da vas pitam za još nešto. Samo da proverimo ovaj, da pitamo doktor, koliko mislite da procentualno... Rekli ste gospođa, ali generalno ljudi koji su u starijim godinama dolaze i susrećuju se s ovim problemima. Kod žena je to zbog hormona praktično neizbežno da posle u menopauzi imaju osteoporozu i prelom i kičme su veoma česti. Recimo u Nemačkoj, koja je 10 puta veća od nas, oni takvih intervencija prave do 1 milion godišnje. Takvih, znači milion. Kod nas? Mnogo manje. Mnogo manje. To se meri u stotinama možda. Zato što mislite da ljudi ne znaju da je moguće. Zato vas to pitam. Zato sam ja htio ovaj razgovor da napravim. Upravo to, da. Upravo to. Jer pogotovo, znači mi u toj, pričamo o tom problemu, imamo starije pacijente koji pored godina imaju i neminovno prateće oboljenja kao što je hipertenzija, šećer, gojaznost, teška. Uobičajena. Srce lošije, krvni sudovi. Klinička slika za svakog penzionera. I sad imate i koje imaju jake bolove i svi misle gotovo, nema spasa, ne vredi, mora da trpiš. Dakle, lokalna anestezija, tako da sve te prateće bolesti praktično nemaju značaja. Moram da vas pitam još jednu stvar. Čini se da je to akutna stvar i to ljudi koji ulaze već u srednje doba svako ima. Bar svako ko je imao problem sa kičmom, a to jeste taj, evo ja, L4, L5, diskus hernija. To je kao dobar dan prisutno. Šta se dešava sa tim? U stvari, sad svako koga nešto ima problem, on kaže diskus. Diskus, da. Diskus je, da. To je najčešća hiruška intervencija operacija diskus hernije i opet je zbog tog neke predrasude i možda tabua da samo u kičmi može da boli diskus. Dobro. On jeste čest, ali nije jedina patologija, nije jedini problem. Međutim, čak i u operacijama diskus hernije napravljen veliki napredak, kao što ste vi rekli, ležanje, mirovanje. Danas, nakon u Atlasu,
pacijenti koji se operišu danas, oni sutra dan izlaze, idu u kući. Moram još nešto da vas pitam. A ko je, pošto, sad sticam u kolom, sticam u temi. Naviknite se, sad moramo da otimamo pitanje. Ovako, znači, ljudi koji imaju problem sa diskus hernijom, imaju mogućnost da kod vas u klinici gde radite, operiše se danas i sutra je taj čovek mobilan, odnosno pokretan. S druge strane, postoji rizik od operacije i kažu ona stara znanja koja ja imam, kada se ležalo dugo, da je ta operacija visoko rizična i da može doći i do grešaka. Da li sada, sa napretkom tehnologije, to više nije tako? Naravno, tabu, evo recimo, X, ponovo da ga razbijemo, odnosno da objasnimo. Operacija diskus hernije je 100% bezbedna. Znate kada ću vežbam, nikad. Da. Znači, sad se okrenuo na pravu stranu. Dakle, od onoga što je, jer pacijenti, odnosno čak i lekari, misle da je moguće da posle operacije diskus hernije pacijent bude nepokretan. To je nemoguće zbog anatomije. Dakle, tu prolaze samo živci koji nervišu stopala i mišiće nogu, tako da je i tehnički nemoguće oduzetost potpuna. Međutim, i operacije i te posljedice tipa slabosti u nogama su isključene, jer danas se operacija diskus hernije radi pod mikroskopom, dakle sa maksimalnim uvećanjem i maksimalnim osvjetljenjem, sa instrumentima koji su prilagođeni tom malom prostoru i takvoj intervenciji. Radi se anatomska operacija. Dakle, uklanja se samo taj komadić diska koji pritiska živac. Ostali deo se ostavlja. I primjera sada je nedavna olimpijada. Golman, ajde kažemo, jedne naše iz okruženja reprezentacije, ženske rukometne reprezentacije je branila na olimpijadi mjesec dana nakon intervencije. Operacija Crna Gora u pitanju, naravno, jer su one jako dobri, bile su kandidati za... Znate, to je iz ličnog iskustva? Vaša pacijentka je... Ona je doprinjena. Nažalost, nisu osvojile prvo mjesto, ali i ona branila odlično. Je li vaša pacijentka? Tako je. Znači, branila je nakon mjesec dana od operacije. Tako da taj... I da vas pitam sad nešto. Sad mene to interesuje kao nekog od hiljade ljudi koji ovako. Imate situaciju sa ljudima koji kažu imam problem sa diskusom i stalno osjećam taj bol i nekog ga vučem godinama. Sa ovom informacijom da je to sada... Neću uopšte da sporim to u rukama vrhunskih stručnjaka samo, ali da može da bude jedna vrsta kozmetike da u smislu da danas to uradite, a sutra već ste sposobni da radite. Znači, da li treba da trpimo taj bol godinama ili treba to da rešimo sad kad je već to tako moguće? Prvi korak da bi ova hirurgija bila tako spektakularno uspešna je da se postavi prava dijagnoza. Zašto? Zbog što bol u leđima je posljedica različitih oboljenja. Diskus hernije je samo jedno od njih. A ta različita oboljenja se i različito operišu. Dakle, počne od tih minimalno invazivnih, u koje spada i ova operacija diskus hernije, do operacija koje podrazumevaju veći rez, ugradnju šrafova, dugotrajnu operaciju, dakle, i koje traju mnogo, mnogo, mnogo duže. Dakle, da bi imali tako odličan rezultat, ishod, potrebna je vrlo precizna, jasna dijagnoza. Tek potom, naravno, odgovarajuća tehnika, hiruška, donosi toga da mi imamo danas tu spinalnu hirurgiju koja je uspešna, bezbedna i koja ima čak na momente spektakularne rezultate. Kad smo kod spektakularnih rezultata, a imamo gosta u studiju i nekako je najbolje i gledaocima najprijemčivije ako ljude pitamo isprvo. Rekli ste mi kada sam pričao s vama u prvom navratu da postoje neke situacije kada može da se unapredi kvalitet života. Kada nije samo do situacije kada se kičma krivi, nego su i neki drugi. Da, iako ću sada možda najveću i meni je to nekako možda najbolnija, što u toj grupi bolesti koje se još uvijek smatraju nerešivim, nemoguće popraviti, spadaju deformiteti kod dece
kod veoma male dece, znači počeo od druge godine života, nadalje, dakle, zbog urođenih anomalija na kičmi dolazi do krivljenja kičme, da li je to kifoza ili dakle, da li je na stranu ili prema napred. Kao posljedica toga sužava se, odnosno smanjuje se zapremina stomaka, grudnog koša i ta deca, pored toga što veoma teško hodaju, što imaju taj položaj neprirodni tela, razvijaju oštećenje postepeno i drugih organa, kao što je srce, pluća, unutrašnji organi. I ta deca su nepravedno ostavljena i roditelji njihovi, naravno, prepuštena sudbini... Ili neznanju. Da, neznanju. Jer danas se takve stvari operišu. Ja sam operisao najmlađe dete, dečaka jednog iz Makedonije koji je imao 2 godine. I kada ima je brata blizanca, koji je normalno hodao, trčao, dok ovo dete bilo praktično nepokretno. Na prvoj kontroli, za mjesec dana, kada su oni ušli, braća blizanci, majka je pitala doktore, koji je vaš pacijent? Jer su oni jednako hodali, stajali i trčali. Dakle, ja nisam mogao da prepoznam, jer su oni jednojajčani, Isti su identični i obojica stoje u ordinaciji i trče. Dakle, dete je za mjesec dana normalno prohodalo i toga. Dakle, kod dece, kod tih, jedna od tih, hajde kažemo, spektakularnih ili novih operacija je da se kod te dece kičma ispravlja šipkama koje mogu da rastu. Tako se zove growing growth. Šipkama koje mogu da rastu. Odnosno, šipkama koje dozvoljavaju rast. Mogu da se razvijaju u skladu sa napretkom. Dakle, postave se šipke na kičmu, fiksiraju šrafovima i te šipke su takve da unutra imaju jedan magnetni motor kojima se šipka preko kože. Evo, pre neki dan sam dva pacijenta distrakciju radi. Dakle, pacijent dođe u ordinaciju i jednim velikim magnetom preko kože se ta šipka izdužuje svaka 3 mjeseca 3 do 4 milimetra. To sad nama deluje ovako. Šta je bi? Znači, deca su ispravljena i dozvoljava se rast, da oni rastu i kada dođu do definitivnog dakle, završetka rasta u nekoj 12. 13. godini, ta rastuća šipka se vadi i postavlja se definitivna stabilizacija, odnosno kičma definitivno ukrućuje. Znači, raduje nas da u stvari taj napredak tehnologije i tehnike ide u prilog nekom boljem i kvalitetnijem životu čovjeka. Kad smo pričali, zato i jeste ovo jedan od ideje razgovora, da mnogi ljudi ne znaju da kvalitet života njihove dece, iako im se desi da to nešto ne bude dobro u ono. I znate šta, ovo bi sve moglo da ostane na baš će iskoristiti taj izraz za koji će reći naši gledalci na praznoj priči, da mi nemamo ideju i priliku i vi ste, hvala vam puno što ste to uradili, jer to jeste... Ja ću napraviti uvod samo za... Kažete, ko su ljudi koji sede kod nas? Da, to je možda najočigledniji primjer gde imamo pobedu medicine nad predrasudom, odnosno moderne medicine nad prethodnim iskustvima druge medicine. Dakle, dečak je operisan u drugoj bolnici i imao je tumor na kičmi. Taj problem nije rešen. On je otpušten u pogoršanom neurološkom stanju, dakle nepokretan, sa zaključkom nema rešenja, ideš kući i to je to. Dakle, dečak imao 15 godina, nepokretan, sa nerešenim problemom. I roditelji kao i uvek. Roditelji srećom se ne mire sa tim saznanjem, iako je ono rečeno na visokom ili ozbiljnom mjestu, oni traže, odnosno pokušavaju da nađu rešenje. Srećom se pojavljuju u atlasu i dečak
na najbrže što je moglo, iako se radilo, malo pre smo pričali o neposredno pred Novu godinu, kada je naravno euforija i sve misli okrenute na proslavi i veselju. Mi smo operisanje pred kraj decembra i dečak danas završava fakultet i vidjet ćete hoda potpuno normalno. A zašto je to? A zašto je to moguće? Dakle, kada se... Hoćemo da se prebacimo tamo kod njih, lepo. Može, idemo, ja ću da sednem sa ove strane. Ja, pustit ću gospoda, ali Aleksandre, bit ćemo godnije, sigurno. Ja slušam. Evo, izvolite, ja ću ovdje da sednem do naše gosta. Dakle, ako se teorija, odnosno znanje upari, odnosno svoji sa napretkom tehnologije, a ja moram da kažem da je Atlas bolnica napravila odličan kooperaciju ili ugovor sa Medtronicom, najvećom svjetskom firmom, kompanijom u oblasti spinalne hirurgije, dakle da su oni dali kompletnu opremu, koristimo naravno njihove implantate i kada se to uklopi sa znanjem i sa dobrom organizacijom, moguće je da se rade i tako spektakularne, odnosno tako kompleksne i tako uspešne operacije. On je došao. Sad ćemo mi njih da pitamo. Da, moramo od njih da čujemo. Prvo da ti kažem, dobrodošao. Boj vas naša. Hvala ti što si... Dobrodošli obojica. Obojica, hvala vam što ste... Znaš šta, jako je bitno da čujemo iz prve ruke ovu priču i moram i tebe da pitam, i tvojeg oca, kako se osjeća čovjek koji posle ideje da će jedna operacija da mu donese boljitak i da će posle toga sve da bude rešeno, dolazi u situaciju da u stvari nije ništa kako je mislio i da je još mnogo gore? Pa osjećaj nije lep, da tako kažemo. Ljudi nakon toga postaju depresivni, ali najbitnije u svemu tome je da se nikada ne predamo, da uvek tražimo probleme. Svaki problem nije nerešiv, samo treba naći rešenje, bilo to teže ili lakše. Evo ovako, prvo moram ja da vas kao mama pitam. Biti roditelj u takvoj situaciji je teško. I čuli smo da ste imali dijagnozu koja je glasila žao nam je. Da, da. Imali smo baš takvu dijagnozu. To nam je rečeno baš na nezgodnom mestu u sred hodnika. Dakle, nije ti u kancelariji, nego u hodniku. Ako u prolazu imate sreće što imate drugo dete. I mi smo u nekom smislu zaista imali sreće što smo imali to drugo dete koje nas je podiglo. Koje je, kako bi rekao... Koliko u tom trenutku vaše dece imaju godine? Milena je imala 15, Ivana je imala 12. Ali je imala neku sklonost prema glumi i pazite ti dani dovoženje, dolazenje kod Milana da ga posjetimo u Beograd, odlazenje u Novi Sad, pa onda kad je pošao na rehabilitaciju bio je u Zotoviću. Koliko dugo ste se borili sa tim tumorom kad se on javio? On se javio negde, pa Milena je imao negde tu 2015. neku saobraćajnu nesreću. Pa je onda se posle toga... Koliko si imao godina tada? 15. Pa je onda se lečio, iskrivio se kičma, skolioze. Da li je to skolioza bila posledica tumora? Uglavnom, negde krajem novembra je on došao u kući iz škole, vukući nogu u ovu levu, kao da je šlogiran, bukvalno. To je bio petak, mi smo u subotu već završili u dečijoj bolnici. Vrlo brzo smo mi dobili uput iz Novog Sada, pošto to ide kao da smo u nekoj drugoj državi, ide jako teško. Mi smo vrlo brzo došli, dobili uput ovde za Beograd, tu renomiranu kliniku. Operisan je neuspešno i onda nam je rečeno to i to. Srećom pa smo... I kakve su prognoze bile tada? Taj tumor je pritiskao kičmu, rečeno je da će dete biti, da će Milan biti nepokretan i... I da mu nisu davali duže od par meseci. Život? Da. Neka sreća u toj nesreći je bila što smo trebali pločice da šaljemo za Bolonju, pošto je Bolonja centar za koštene tumore, svetski centar. Trebali smo tamo, ja dolazim na patologiju i doktorka Sopta nas... Eto, tu u nekom razgovoru poveže sa doktorom Savićem i dolazimo do Atlasa. Doktor pogleda one sve
nalaze rezultate, kaže hitna operacija. Izvinite, samo zbog ljudi koji nas prate, koji tumor je u pitanju bio? Osteoblastom. Osteoblastom. Postoji možda neko ko zna nekog koji ima? To ćemo na kraju da damo sve preporuke, ali moram vas da pitam, u tom trenutku, posle ovog iskustva sa ovom klinikom tamo, dolazite kod jednog novog doktora koji vam kaže to može da bude rešeno, koliko mislite da je moguće da vaše dete iz te cele situacije posle toga izađe? Ja se sad naježio od samog pitanja. Posle doktore, kad je pogledao... Umem ja to. Kad je pogledao, on je odmah rekao, ovo je osteoblastom i kaže, hitna je operacija. Eto, tu je bilo, eto, to je od subota. Mi smo se u ponedeljak već premestili tamo i koliko je operacija bila, trajala 6,5 sati. To me ne bojte pitati kako sam izdržao i šta su... I šta mi se padalo. Sve zahvaljujući ovim divnim stvarno ljudima u Atlasu je prošlo to nekako da sam izdržao. I doktor samo kad su završili rekao, uradili smo uslove za jedan normalan oporavak. E to nam je nama toliko puno značilo. Izvolite, doktor. Za to je potrebno i vera, kao što je on rekao, i pacijenta, familije i naravno lekara. Ja sam u startu verovao i pregao što sam uradio operaciju da je to moguće uraditi i da će oporavak biti sigurno. Naravno, sad moram da budem iskren da nisam mogao da kažem 100% će on hodati ovako, ali da će biti oporavka. Znači, vi ste ljudima rekli da će on da živi, da će preživeti, da će to je već. Znate, oni su imali tu dilemu da će on uopšte živjeti. Ja sam razmišljao da živi, ali i da hoda i da bude normalan, pričestvo u kvalitetu života. Dakle, i to je zaista, i zaista je to uspelo. On je tu sada, napravili smo, ali smo onda opet kroz ovu priču pomenuli tu predrasudu da negde tamo vani se radi nešto što ovde ne može. To, evo sada kažem otvoreno, glasno, da to nije tačno. Ja opet srećom i sticam okolnosti, imam jako dobre kontakte sa tim tamo, jer sam član udruženja tih severnoameričkih hirurga, Skoliozi Research Society, tako da znam dobro šta rade i kako rade, tako da mogu... Da spitam, samo nešto što će biti ovako za emisiju, mene uvek to interesuje. Šta mislite, koliko ima roditelja trenutno u Srbiji koji možda imaju sličan problem ili su na ulasku u sličan problem, a da uopšte ne znaju da postoje rešenje? Jako puno. Ja ne mogu da imam tačno koliko, ali jako puno roditelja pokušava da nađe način, pre svega se misli na pare, da odu u neku od inostranih bolnica, da se potroši od 5 do 20 puta više para i da kažemo za isto, dakle, ti ljudi tamo rade normalno, ali rade isto kao... Ajmo ovako, koliko često imate ovakve slučajeve vi? Da, često. Pogotovo je ta fama ili predrasuda neznanje kod tumora, gde se misli gotovo ako je tumor, on je već označen toga. Napredak je i hirurgije, ali i onkologije. Tako da danas imamo i kod malignih tumora, pravih malignih tumora, čak i metastatskih tumora, mogućnost da pacijentima se produži život, kvalitet na nogama bez bolova. Znači, na godine i godine. A da ne pričamo o nekih tumora koji su relativno maligni. Dakle, ako se uklone u celosti, pacijent može da se izleči. Dakle, da živi koliko je predviđeno i da živi, što je još važno. Dakle, kada postignemo to da je živ, sad da vidimo kakav je to život, da živi kvalitetno. Tako da završimo priču sa tim dakle, nema apsolutno ništa što može da se uradi. Ja pričam o domenu ove spinalne i neurohirurgije. Naravno, tam ove lekovi koji se pojavljaju i na televiziji, koji su, to je lek koji postoji, jel, samo u Americi. Međutim, pričam za hirurgiju. Pričamo o ovome što se dešava i o skupljenju novca, to je potpuno druga dijagnoza. Potpuno priča, plaća se za nešto što pravi jedna firma. Plaća se za medikament, u stvari. Da. Međutim, za spinalnu hirurgiju, gde postoji ništa,
ni jedna operacija. Koja ne može da se uradi? Koja ne može da se uradi, da se uradi ovde. Kod tih veoma delikatnih, mi smo u Atlasu pozivali, dakle, pozivali da dolaze, tako da je nama bio gost doktor Ježinski iz Ciriha, Koler iz Nemačke i Španije. Dakle, imali smo lekare koji, Švacebak iz Švajcarske, da dolaze vaše ugledne kolege koji, da prate tako, procedure koje dođe, se ovde rade. Koji, da. Koji dođu tu, a koji je baš, je nekada iz nekih, ajde kažemo, i psiholoških razloga, kada je nešto, svi su rekli da je nemoguće, da ne može, onda ajde da sada napravimo neki konzilijum. Napravimo to. Da, jasno. Ali, a to koliko smo mi aktuelni, prva operacija fiksiranja sakroiliječnog zgloba jednim šafom u Evropi. Dakle, Medtronic je napravio implant, on se koristi u Americi i sada on ide dalje u Evropu. Prva operacija u Evropi je napravljena u Atlasu. Ja sam je napravio zbog i te naše saradnje sa Medtronicom i mojih kontakata u Medtronicu. Dakle, ceo Medtronic zna i ko se bavi time, da je prva operacija fuzije sakroiliječnog zgloba urađena u Atlasu u Beogradu. Jutros kad smo Aleksandra i ja pričali, samo da prebacim na svakodnevni žargon malo zbog gledalaca, ja sam rekao što se medicine i tog dela medicine tiče i hirurgije, Ronaldo dolazi ovde kod nas, tako da smo sad shvatili da je to tako. A sad tebe da pitam kvalitet tvog života, Aleksandra, nastavi, znam da si htjela to da pitaš. Milane, kako izgleda tvoj, ti koliko imaš godina sad? Ja sad imam 22 godine i kvalitet života mi je, da kažemo, potpuno normalan. Šta studiraš? Absolvent. Absolvent? Absolvent. Turizam i hotelijerstvo u visokoj poslovnoj školi. Pa kako ne? Pa kako? Odlično. Da vam je neko rekao pre, evo, 7 godina da ćete danas pričati iz ove pozicije? Pa, pazite, dok nismo sreli doktora, jednostavno sumnja je bila jako velika. Da. A doktor nam je ulio tako poverenje da je to, znači, što kaže, to je sve bilo nekako povezano, kao da neko ono od gore vidi, vuče sve te konce da nas poveže sa doktorom, pa posle onda doktor nas smestio u Zotović, pa smo onda taj ceo oporavak, pa je bilo tamo i i Bojan Lexington je uveseljavao tamo, moju ćerkicu vodio na vežbe pa ih je uveseljavao tamo. Ovo je bila gost Nataša Kovačević. Pa... A ko su ove dve lepe dame koje mi imamo prilike da vidimo? Jedna je saradnica, obe su saradnice ove klinike, tako da ti kažem, ja mislim da ovde polako završavamo ovaj deo razgovora, zato što ćemo imati priliku da se družimo. Eto, ideja celog ovog razgovora stvarno je bila to da stalno pričamo o koroni, time smo zaposlenuti ovih dana i kvalitetnom vazduhu i svom tom nekom situacijom koja jeste, a onda dođemo u situaciju da se neko od naših bližnjih, da mu se desi nešto strašno i da to se misli da ne može i onda se dođe na ideju, ej, može, vidi kako i vidi šta se sve dešava, a tu je kod nas i ako neko ili bilo ko od vas je sad u ovom trenutku ponašao rešenje za svoj problem ili za ideju koja može da nastane i prevaziti, onda smo mi zadovoljni da ovo bio naš razgovor. Milane, ja sam prestoša što... Znaš šta bi ja volao? Evo, ja bih volao ovako da se pozdravim sa Milanom. Milane, tako da se pozdravimo. I ja ću da ti izvedem iz studija, a ti se pozdravim sa našim gostom. Ljudi, puno vam hvala. Ovo je bilo važno i značajno. Značajno da ukoliko neko ima problem, treba da ima ideju da... Naša ideja je prvo bila da idemo u inostranstvo. Evo, rekli su, kaže, što je u inostranstvu kad naš stručnjaci postoji kod nas? Da bi došli ste u Beograd iz Novog Sada, sad ćemo već iz inostranstva. A doktore, da vam kažem nešto, sledeći put bih volao da se sretnemo, ja bih malo o ovoj kozmetici da pričam. Vidio sam tamo... Ima i to, nisam htio to. Da vam kažem nešto. Vaše vreme je toliko dragoceno. Mi smo vas izveli iz sale, došli ste u studio, pacijenti vas čekaju, Ronaldo u svom domenu, tako da puno vam hvala za ovo. Sinoć, 10 minuta pre kraja, 3-2. Oni se kažu 36, 37 godina, kako će on, pa više nije ni toliko brz. He, nije brz.
Hvala vam što ste bili i domaćini, što ste i dali taj doprinos na čemu mi radimo. To je da ljudi znaju šta se radi i da ide i medicina ide napred i da napreduje. Ja malo pre sam to shvatio stvarno. Laički sam onako povezao to sad sve što ste rekli za kičmu i za to, i za tu gradnju toga što može magnetski da se poveća, se razvoj tela prati. Sve vreme sam mislio da samo se bavim automobilima, nikako svojim zdravljem i napretkom i boljitkom svog života. Sam sad shvatio da se stvarna medicina pravi. Što mi tu, atlas, tako da. Hvala vam puno, imamo neku pesmu, Ali da bude prilagođena ovoj priči. Jako je prilagođena. Izvolite, hvala vam puno. Hvala, sve najbolje. Hvala vam puno.